Ovde divna lokacija i tirkizna plava voda kao na moru jeste Zavojsko jezero. U jezeru se slivaju mnoge reke, rečice, potoci i izvori i prave ga ovako lepim kako jeste. Šta je ono što je loše? Pa loše je, na primjer, što imamo tipa onu foru, odbranimo reke Stare planine, ali od koga više? Više ne stavljaju, očigledno, rečice u cevi. E, sad je ostalo da odbranimo reke Stare planine od staroplaninaca i od ribolovaca koji su nesavesni. Znači, u svakoj ovoj uvali, ovakvoj, ovde, vidi se jedan jako ružan primer našeg mentaliteta koji nismo godinama menjali. Evo ovde se čak vidi, sam gazio i tu je kora od lubenice, znači da je to sve, da kažem, novo đubre. Voda jeste prve kategorije, prljaju samo ljudi koji bacaju plastiku, metal. Iz razgovora sa nadležnima, s ljudima koji su u tematici, da kažem, jako puno znaju o tome, saznao sam ono čega sam se najviše plašio, to je da svi stanovnici koji stanuju uzvodno od ovog divnog jezera i od svih tih rečica koje branimo da ne stave u cevi, u stvari svo đubre, skoro svo đubre, bacaju u reke i u rečice, u pritoke ovog jezera. Kao što znamo, to se svuda radi, to je u našem mentalitetu, ili tako? I prave ovakve stvari. Evo, preko puta vidi se ova lepa poljana kao plažica, ili tako? I sad ćemo da odemo da vidimo i tamo kako izgleda odande slika.